Bravo, suče, braco, molim te, samo da kažemo ovako, ovo je ozbiljno natjecanje i to će biti prava borba do smrti, jel tako? Da, 100%. Ovako, prva nagrada, onom ko pobjedi, Europa Trade poklanja televizor Samsung. Tako je. A onom koji izgubi, sada je nazvao Davor Šuker. Da. Davor Šuker je rekao da poraženom Šuker Akademija daje dres, loptu, trenirku i torbu. Jer taj idiot koji izgubi, očito ne može više boksat, pa nek igra nogomet. A dobro, Željko, prostak ja dobijam. A ti dobivaš kurac. Pa ko inače? A uvijek dobijam kurac, da. U redu je. Hoć mi meč. Može? Ja dobijam kurac, jel da? Da. Uvijek sam ga dobio, jebi. A mi cigani uvijek dobijamo kurac. Da li u onoj vlasti, u ovoj vlasti... Pa nemo ti sad na političku spiku ovo krenut. A niste vi za Jugo ništa. Jarane, nemoj tuć suca, jer ćeš da stradat. On bo ovako najbolj, ovak najbolj. Da. Daj mi reci, molim te, braco, koliko rundi i kako uopće, koja su pravila? Pravila su sljedeća. Da. Ima 5 rundi. Da. U 5 rundi ko pobjedi, ko ne pobjedi zvaćemo studije u Split, Rijeka i tako dalje, pa nek pobjedi onaj koji voljom naroda, voljom studije. Znači, 3 suca, u svakom gradu će biti 3 suca. Čuj, braco, Kaj? Ti si sudac, pošto smo na internetu, Da? moraš to reći na engleskom. Kaj da kažem na engleskom? Pa ovo sad kaj si rekao, reci na A nema pojma. Slušaj me, Željko. Da. Mene boli kurac za englesku, ja sam Hrvat i govorim svoj materni jezik hrvatski. A oni nek mene kuži, koji jebe. Tako je. Boli Pa mene nemo kurac. se uzorjavat. Pa kaj ti, Zaki, pa nek oni uče hrvatski. Ali moraš reći na engleskom kada nas gledaju u Americi sad preko interneta. Ladies and gentlemen, willkommen and K15, Republika Pečenica. Gledat ćete borbu između dva dilbera, kako se kaže? Idiota se to veli. Kretena. Gledat ćete borbu između dva kretena i to će biti borba za televizor, ko je bolji nek dobije. Ko nije dobro, Jer to je bilo na engleskom. Ma neću engleski govoriti, ne znam engleski. Znam engleski, ali neću govoriti, eto, neću. Dobro, počni borbu. Da, ajde. Ček. Čekaj, prva runda. A gdje je gospodišna koja kaže da je prva runda? Ajde, nek idu u čošak. Čošak. To čošak, da. Je, a nema stolice. I makni taj kurac iz džepa, braco. Moraju biti stolice da... Stanko, evo ti kurac. To tebe treba, mene ne treba. Dakle, gospodo, ko bi Damir otvorio Joj, samo nema Joj. Evo i prve runde. Dame i gospodo, ladies and gentlemen, Cijenjena publika. evo ga, započinje prva runda K15 u organizaciji Republike Pečenica. Krećemo. Čekaj, pičko ti matru. Ne sa mnom. Čekaj, pa ne može tako. Nemoj psovati pička matra. Ti šuti. Idemo. Nisi na žuti, a polako, ajde. Zvono, gdje je zvono? Zvončić ima, zvončići? Nema. Ti reci sad, ti Bog. Može! Kaj ti hoćeš? Koji pičku matenu? Makni se da ga ubijem. A ne možeš udariti bez veze, čekaj malo. Čekaj. Daj krpu, kaj? Kaj si mu to napraviti? Strunut ću izdati mati. Strunut jebote, Bog tvoj. Daj mu krpu da malo brišem. Znam, kako se ti trener jebote, Bog ma nemaš krpu, ovdje u kurac. Može! Da ti šparaš. Hop! Knockout! Stop!
Čekaj. Čekaj, a bljojanje pišati matena. Govori si ti u pičku mater. Dobro, blesao. Bez tamo jedne. Čekaj malo, čekaj. Pa dajte malo svega. Pa to tijene njegov. Nemoj tako jako. Dobro. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Cezar. Cezar, dobro je. Cezar, dobro. Ajde. Neću jako. Cezar mudri je, sve žali. Dobro, stop! Stop! 1, 2, Nije počeno 3, pedenju. 4, 5, Pedenju. 6, čekaj! Nije počeno. Kako ti ide budalo? Čekaj malo. Nije počeno. Meni si bljojio, a njemu si. Čekaj! Nisi. Kako ti ide? Čekaj malo. Kako ti ide? Čekaj, nema se zajebavati. Sluti. Mir, vrbi se. U čošak ti tamo. U čošak. Može! Glavu, Cezar. Glavu, Cezar. Stop! Šta? Čošak! Može. A? Hop! Može! Glavu, u bulju, Cezar, u bulju. U bulju, Cezar. Stop! I opet ćemo pide dobro. Šira! Pa dobro, koliko traje runda, pa jebe u mater, valjda je kraj runde. Stop, čekajte, ja odlučujem gospodine, ne vi. Može? Pa kaj traje juro runde? Može! Pa i... Bulja. Stop! Hop. Čekaj! Kraj runde! Pauza! Ajde, sednite se i nek treneri Dajte stolice vi koji ovo klošili, pa dajte stolice vi koji Aj ševa, savjetuj. Da. Pa gle, ovaj izašao ovaj izbrisali iz ringa, jeba.